I dobar dan ljudi, odnosno dobro jutro, pa maže Bog. Danas idemo prvi put da pecamo na Mihamaš, na avanture s Mihom, prostite. Nije prvi put, mi smo i ranije pecali, ali su se ti videi izgubili, radio sam sa Coom, ali nema veze da danas idem na pecanje upravo sa njim. Prošli put kad smo bili na pecanje, kada mogli ste da vidite na storiju da sam ostavio Mihamaš na majicu, gde sam rekao majica za sve, tad smo pecali nešto, ali tad nismo snimali jer jednostavno nije nam se dalo, riba nas je toliko htjela da smo na snimanje skroz zaboravili. Tako da sad krećem iz kola da se to opet ne bi desilo, naravno. Evo, samo dok Ćale ne siđe, dok ne jede, da očisti malo auto i idemo. I ljudi, naravno, kao i pre samog starta, zamolio bih vas da stavite like, share i subscribe. Pratite avanture s Mihamašina i kupite majice Mihamašina 1300 dinara, od toga 100 dinara ide u humanitarne svrhe, odnosno uplata u Nurdor. Gdje? Kaži. Evo ljudi, stigli smo kod brata Coe. Oni će se pojaviti pred kameru. Ti bre. Eto ono. Da si mi htjela? O, evo ga brat, sva, nećemo snimam facu. Vidi kuca. Idemo pravo... Ujedem. Idemo pravo na pecanje. Dakle, kad stignem tamo, javljamo se. Evo ljudi, ovamo smo se parkirali, sad peške idemo do bare koje nam preporučio naš brat, odnosno kum. Coa. Yes. Tako da, ono što hoću da kažem, jeste to da, evo vam dokaz, dakle, ako više ne radim s Coom, znate Coa da sam radim sa misli, dalje družim i dalje smo dobri drugari, ono što je poruka za sve vas, biznis ne treba da bude nešto što će vam bude glavna stvar u životu, recimo da sam se ja sad s njim posvađao zbog toga, to u prevodu znači da vi sutra, i ako imate porodicu, kada ima tako će uopšte da imate, pošto će vama mozak da radi 200 sata na biznis, znači vas ništa drugo neće da interesuje, posle ćete zombi zavisan od para, prosto nećete imate vreme ni za ženu ni za decu i to je jako jako loše. Tako da eto. Dobro, naravno druga stvar je kad vas neko u biznisu prevari, a druga kad svi ovako kao ja i moj brat mirnim putem razišli. Eto, to je poruka za sve. Dakle, biznis ne treba da bude i pare ne treba da budu glavna stvar u životu. Ljudi, evo stigli smo na baru i ono što vidimo jeste ovaj katastrofalan prizor. Ne, nego ljudi, ovo je vamo iz ovog brda je separacija i evo vidite šta rade i posle kažu da rade po zakonu. Vidimo koliko rade po zakonu, molimo sve nadležne vlasti da što pre reaguju ako i kod njih gleda ovaj video, tako da to je to, mi sad krećemo da raspakujemo štapove i da pecamo. Evo ljudi, meni vamo nešto pipa, sad ćemo da vidimo da nema nešto. Nema. Opa. E, ljudi, ovo nemojte da radite kao ja sad. Videli ste zašto. Sad će ga popravimo, nije to nikakav problem. Samo što se malo više umrsilo. Mi se, ljudi, javljamo se mi kasnije kad odmrsim ovaj djavo. Evo ljudi, imamo ovde malog babuška, mala babuška, evo vratimo u vodu, nećemo ove male vraćamo, ne, ote, i još nisam namestio sistem. Epa ljudi, majstor ribolova, moj kum Coa je uspio da odmrsi ovaj štap bez da ga seče, inače u naš trio, nas tri koji pecamo, zna se da je, evo vamo možete da vidite. Oj, poze, da nastavim priču, zna se da je Coa kod nas, koji tri pecamo, majstor što se tiče ovih bolonjeza, Aleksa je majstor što se tiče fidera, a ja majstor što se tiče ovih varalica, tačnije za varaličarenje, i zato mi imamo taktiku gde oni pecaju bele ribe, Aleksa peca malo, evo još jedna, ovo je trava, izvinite, Aleksa peca
ovaj, malo krupnije bele ribe, coa kad peca sitne da meni i onda ja pecam na varalicu. U suštini to smo probali prošli put i lepo se pokazalo, da vam pokažem ribe. Učulasi, evo je jedna. Da me se bavaš da ova druga uspela da izađe, nema veze, mi bismo se svakako pustili. Ja ne znam na koju foru izađe ovaj. Eto. Evo ljudi, vidite plovke, čekamo nešto. Inače oni tamo što se vidi nije naš, to je neki sistem. Inače jako mi je žao ovih koza tamo, zato što vidite u kakvom džuber to ne pasu pravo. Sramota, stvarno sramota, eto. Čujemo se posle. Evo ljudi, vamo pipa. Čekaj. Ovako, pipa, pipa. I evo je, iza ja sam uhvatio jednu. To je to, imamo ulov svih ljudi. Sad ćemo da je skinemo i da je stavimo u čuvarku. Jeste sitna, ljudi, stavljamo u čuvarku i posle sve vraćamo. Tako da, ajde da ja skinem ovo ribi pa se čujemo. Te ribe, one se sad prave da se mrtve. Ja sad kad spustim vodu, gledajte ovo. Ja dignem i one odmah, znači, evo. Nema veze, stavit ćemo tu mi vodu. Samo da izdekačem ovde. Samo da se vidi taj fenomen. Da mi ne pobegne sa ovaj, on. Inače ovo su babuške. I one idu kasnije kao mamac za veće grabljivice. Ne, ne idu zato što nisu... Nije tekuća voda. Nisu taj tip, ne. No, nisu taj tip, treba belice. Ne razumem se ništa. To je to. Evo ljudi, ovde su koze. Mi njima ne smetamo ništa, dakle nećemo da ih diramo, neko ne pasu. Ovde je koliko toliko čistije nego ovamo. Tako da ono. Ljudi, jer vidite ovo, vidite gdje su oni jele. Znači tu su jele. Ona trava tamo upija ono, dakle ono đubre, one to pojedu. A svi znamo šta znači kozji sir. I faktički, mi ono tamo indirektno unosimo u sebe preko njih. Evo zašto ja sam protiv ovoga, jer vam sad jasno, dakle evo vam prost primjer, evo snimio sam, dakle oni su oni tamo travu, vidjeli ste malo pre gdje ono đubre jeli, a znamo dobro da zemlja upija sve, one to pojedu, kasnije kozji sir koji mi koristimo, znači mi indirektno jedemo đubre, ljudi, mi jedemo đubre, eto, prosto rečeno mi jedemo đubre, šta više da pričam. Nadam se da vam bar sad došlo u glavu zašto ne trebate da bacate đubre i da zagađujete. Evo ga jedan mali, nema ni rogove. Evo ljudi, mi pecamo, meni se sad otkačila riba kad sam je vadio. Inače, ovaj, cijela poenta ovog snimanja jeste kao što sam rekao da sačuvamo prirodu, da vidite malo kako je to pecanje. I naravno, da ja i brat Cua, evo to vidite da smo mi u dobrim odnosima, dakle, drago mi je kad, jer on je stvarno najbolji drug, dakle, nije ono, najbolji drug, kažeš, brate, ono, nezasluženo, nego stvarno je, znači, zasluženo i sve ostalo da ne davim sad, znači, razumijete na što mislim, dakle, uvek je bio tu kad je trebalo, sve super, eto, čak, eto, interesantno je to da on kad je radio za mene, ja njega nisam plaćao, pa on radio za mene, znači, to vam sve govori. I onda naravno meni glupo pa mu ja kupim čokoladu, mislim da mu 100 dinara za čokoladu levo desno. Jer tako bilo? Jest. Znači, eto da vidite, sutra ćemo verovatno da idemo na Krajkovac. Vidjet ću da li ću to da snimam, pošto već smo snimali Krajkovačko jezero, ali nismo snimali pecanje. Tako da možda snimam, op, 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 za malo. I u suštini, eto, sada u mom privatnom životu znate ko mi je najbolji drug. Tako da, to je, mislim, pazite, imam ja njih malo više, ovaj, znači tu su on, tu je Aleksa, tu je Matej, to, ali u zadnje vreme mi je on onako najbolji, mislim ne u zadnje vreme, duže vreme i baš dosta vremena provodim s njim, dakle, eto, tako i vi da znate da kad s drugarima i to provodite što više vreme s drugarima, s devojkom, s porodicom, naravno, nemojte da se zatucate u kompjuter i da vam cijel dan ode na to, vi to vreme nikad posle nećete moći da vratite,
Dakle, što više vremena u društvu, u pravom društvu, znači u kvalitetnom društvu, ne ono društvo koje će da vas uče da cigare, koje će da vas potpali da radite neke gluposti, ne to društvo. Društvo kao evo što je na primjer COA, s porodicom da provodite vreme, dosta isto, zato što, mislim, tako je nažalost svakom od nas jednom da dođe kraj i poslije će da se kajete, e što nisam provodio vreme s tatom, s mamom, nego sam igrao CSGO, jebim li ga ja. Znači, morate o tome da mislite i da znate, jer nije sramota kad vi s roditeljima provodite vreme, naravno, ok, razumijem ja, izađete u grad s drugarima i to naravno da nećete da vam tu budu roditelji, ali ovako na pecanje, na piknik, bar jednom nedeljno, odvojite 2-3 sata i roditelji i vama i vi isto odvojite 2-3 sata za decu. Nemojte samo posao, obaveze, levo, desno, trte, mrte, znači, bar 2-3 sata, eto, nedeljno, evo, dobro, mi smo malo više od 2-3 sata, ali, svakako, eto, ja 90% slobodnog vremena provodim baš s ovim čovjekom ovde pored mene, sa COA-om, tako da, ono, večera ćemo da gledamo, verovatno, neku utakmicu, a vi, ljudi, pamet u glavu i obavezno dođite na pecanje, jer to oplemenjuje čovjek. I sad hoću da kažem isto i roditeljima, da ne odmah ne krenu da gunđaju, jao, pa kako će onda ući u školu kad ide na pecanje, kad ono, ljudi, svaki boravak u prirodi i svaki trening, ono, dve od četiri stvari koje ja volim, vam razbistre mozak. Dakle, opet ću ponovim četiri stvari koje ja volim. Dakle, to su mašine, priroda, muzika, trening. Dobro, je naravno adrenalin i društvo i žene, ali to se podrazumeva za muškarce. Dobro, adrenalin je peta stvar, tako da, eto, tih pet stvari, baš ono trebate da, što se meni tiče, ali kažem generalno priroda, evo, nije da ja sad nešto blebeću, možete da vidite razni doktori, čak i biologija sama nas je naučila tome, evo, prost primjer, ajde, pošto eto ima i onih koji mora sve da se crta, ljudi, kad su u prirodi, kiseonik je čisti, a znamo da mozgu što čisti, što veći dotok kiseonika, ovo ribu smo bacili, da znate, razbistruje mozak. Isto tako i trening, luči hormon sreće, naravno treba trenirati ono što volite, a ne ono što ne volite. I ono što ne volite čak će isto da luči hormon sreće nesvesno. Dakle, luči hormon sreće i samim tim on oporavlja mozak i telo. I spremni se za učenje. Eto. Evo, ljudi, moj bivši kamerman nam opet snima, tu je kad treba. Uhvatio sam još jednu ribu i mi sada u čuvarki imamo preko 10-11 ribe. Sad ću ja da skinem. Opa, smiri se, polako, čekaj. Čekaj, jedan ti oca, kako si ovo pojela? Aj, jao. Školski ga pojela, ajde. Ajde ja da vidim gde je ono to. Znači vidite, školski sam je upecao po sredini usta, ali ona se mnogo mrda, mnogo je glupa, znači ona ne shvata da ja njoj hoću da pomognem. Dobra. I sad ćemo da je stavimo u čuvarku. Ljudi, evo ga Šaran, uhvatili smo i Šarana, sad će onda ide tamo kod babuške. Inače vidite da skoro, čekaj bre ovaj da završi posao, vidite da skoro nema razlike, mislim to je ta boja, ali ipak, ovo je moj omiljeni Šaran, po građu vidim da je divljak, da nije onaj ribarski, nego da je divljak, izuzetno borbena riba. Ne znam, pitat ćemo ti, brate, ti se više razumeš, jeste divljak, brate. Da. Jeste, vidite, zato što ima tu... Domaći nema ove, da. Nema krljušt. Domaći nema krljušt i on je onako debe ovde gore, a ovaj baš ima onako elegantnu atletsku liniju, što se meni izuzetno sviđa. I Šaran, divljak je najukusniji Šaran, pogotovo na Dunavu kad se vate. Oni ribnjanski, ribarski i domaći Šaran, oni su mnogo masni. A ovaj je idealan, odlično, znači stvarno su lepi. Umeju da narastu do 30 kg. Znači, objasni ljudima, brate, kako da razlikuju babušku ovo. Babušku ima malo tamnije. Op, ije da ga jebe. Kamati ga. Za malo. Ljudi, propade nam. Nema veze, onako bi ga pustili.
to jeste. Inače, ste vidi spašavanje šarana. Inače, objasni kako se, po čemu se razlikuju babuške šarane. Šaran ima brkove. Eto, ljudi. A babuška nema. Eto, ljudi, to je. Ljudi, sva ova riba, samo da ja izvadim kamen. Znači, vadim kamen. Kamen vraćam u vodu. I šta još vraćam u vodu? Sve ove ribe. E, okay. Sad ćemo mi ih, evo, da ih pustimo. Opa, samo da one izađu. Evo. Što bi moj pokojni deda, koji je bio strasni ribolovac, rekao da nam donesu, da pozdrave dede. Tačnije da nam donesu veću ribu. Ljudi, to je to što se tiče ovog pecanja. Ovo je prvo pecanje, mislim, mi smo snimali i ranije, kao što sam rekao, ali izgubili su se snimci, nema ni veze, to nije sad ni bitno, ovo će da izađe. Dakle, na vama je da ostavite like, share, subscribe, da sadnete uz avanture s Mihom, Miha Mašina, da kupite majice Miha Mašina i da se pobrinemo da nemamo ovakav ružan ambijent oko nas. To je to, pozdrav!